37. Jazz Fest počeo je nastupom valjevskih bendova u Centru za kulturu, a organizatori su najavili da će publika sve do 27. novembra imati priliku da čuje eminentne izvođače jazz muzike. Uspeli smo da napravimo nešto što je konceptualno nama svima jako blisko u ovom trenutku, a to da bude u stvari akcenat na domaćim jazz muzičarima, domaćim umetnicima i domaćim izvođačima. Zašto? Zato što svi živimo u jednom vrlo teškom vremenu. To su ljudi koji ovde stvaraju, ovde žive, ovde im žive porodice. Jednostavno smo hteli da dovedemo što više ljudi koji jednostavno će na nivou i odgovornosti festivala i naše lične odgovornosti za afirmaciju kulture, domaće kulture, tradicije i džeza napraviti jedan ovakav festival. U petak 26. novembra publika će moći da vidi kvartet Vladimira Maričića, niški bend Ejot i Lenu Kovačević. Mogu se ponosom da najavim da smo doveli čoveka koji ima najaktuelniji album i najprodavaniji džez album, moram slobodno da kažem prodavaniji, zato što se sad ništa ne prodaje, maltene, to je Ibar, to je Vlada Maričić sa albumom Ibar, koji jednostavno dolazi u najaktuelnijem trenutku svoje karijere do sad. Lena Kovačević je osoba koja je završila džez konzervatorijum u Amsterdamu, dolazi sa svojim džez orkestrom i sviraće taj njen repertoar koji je prilagođen džez festivalu i mislim da će to biti jako, jako lepo. Reakcije ljudi koje srećemo ova dva dana u Valjevu su jako dobre. Veče završava Ejot, niška grupa koja je potpuno specifična i potpuno posebna, koja svira taj fusion etno džez. I ono što piše i u programu, to je stvarno istina. Oni su u ovom trenutku najveći džez izvozni proizvod iz Srbije i jednostavno imaju zakazanih, ne znam, 10-20 svetskih džez festivala i lično mislim da je ovo idealan trenutak, takođe promovišu svoj novi album, idealan trenutak da ih predstavimo u valjevskoj publici. Za subotu 27. novembra planiran je nastup Kaliopi i gitariste Edina Karamazova. Za kraj festivala nastupit će Vasil Hadžimanov band. Imam ekskluzivno zadovoljstvo da najavim svetsku zvezdu koja nam dolazi, a to je Edin Karamazov, jedan sigurno od najboljih flautista u svetu, koji je pre par godina imao turneju sa Stingom, čovjek koji je u zlatnim i velikim slovima upisan u sve relevantne institucije džez i ozbiljne kamerne muzike, tako da sa makedonskom pevačicom Kaliopi zajedno će izvesti program njihovog albuma Oblivion, koji je fantastičan i mislim da će to biti apsolutna senzacija za valjevsku publiku i lično mislim da će to biti jedan od koncerata koji će apsolutno obeležiti ne samo ovaj džez festival, nego i mnogo toga što smo radili do sad. To već završava Vasil Hadžimanov. Ne treba trošiti reči o Vasilu i njegovom bendu. Na najnovijoj jazz listi američkoj on se nalazi među 10 najboljih izvođača iz Evrope, tako da mislim sasvim dovoljan razlog da predstavimo sve ono u ovom trenutku što nam je bilo dostupno. Imali smo, moram da kažem, konekciju sa ozbiljnim svetskim izvođačima, međutim nije bilo moguće da im garantujemo i termin nastupa i sve ostale uslove iz ugovora, jer se sve to menjalo iz dana u dan i jednostavno smo rešili da taj koncept ostavimo za sledeću godinu, a po interesovanju koje vlada sad za ove jazz festivale, jer smo mi skoro i rasprodali karte, vidimo da smo napravili pravi potez i da jednostavno u ovom trenutku valjevski jazz festival i još jednom opravda poverenje i epitet najstarijeg i jednog od najboljih jazz festivala u regionu. Svi koncerti počinju od 20 časova i održavaju se na velikoj sceni Centra za kulturu. Pokrovitelj je grad Valjevo.